tako da prvi ulazak u ginekološko-akušersku kliniku ne bude kada počnu porođajni bolovi. Na koji način pripremiti trudnicu za uspešan i bezbedan porođaj? Kako odagnati strepnju i strah? Gde se naoružati znanjem? Na ova pitanja ginekološko-akušerska klinika Narodni front odgovara najstarijom organizovanom psihofizičkom pripremom trudnica za porođaj, a poslednjih 6 godina i školom za roditeljstvo. Razlika između ta dva dela koje su namenjena trudnicama je u tome što se u školi roditeljstva kroz 18 tema edukuju bračni parovi ili partneri koji dolaze, na psihofizičkim vežbama od 24. nedelje do porođaja vežbaju da budu i psihički i fizički pripremljene za porođaj. Prema rečima Nade Lazić, Centar za edukaciju pacijenata je jako posećen, a osim trudnica, dolaze i budući očevi ili bilo ko od rodbine u koga trudnica ima poverenja. Psihofizičke vežbe su od uvek lepo bilo posećene, međutim ima period u godini kada je to mnogo masovnije, nekako zimski period je brojniji, ali svejedno imamo preko 1200 pacijenata u toku godine kroz školu roditeljstva i kroz psihofizičke vežbe, ali to se i preklapa, jer uglavnom svi oni koji dolaze u školu roditeljstva odluče se za psihofizičke ili obrnuto. U jednoj grupi može biti najviše 12 trudnica, ali zato postoje 3 grupe dnevno. Anketa koju trudnice popune po dolasku pokazuje da su one najviše zainteresovane za sam tok porođaja i za epiduralnu anesteziju. Ali, kako same kažu, ove pripreme im pružaju svu potrebnu podršku. U početku je bilo malo teško ispratiti sve, pogotovo vežbe, disanje, samozadržavanje, imam jako mali kapacitet pluća, ali to se promenilo. Znači, tokom vežbanja je skroz drugačije postalo, znači moguće je minut da zadržim, što sam ja prezadovoljna. Meni je bitno ovdje bilo da me upute, znači, komplet kako izgleda porođaj, da jednostavno savladam tu barijeru, ne znam šta me čeka i da ne uhvati me panika jednostavno na porođaju. Da je ovo mi već druga nedelja od kad sam na vežbama, pošto sam radila do 1. novembra. Mislim, super zadovoljna sam, prezadovoljna sam. Ja sam relativno kasno krenula, pošto treba da se krenem 24. nedelje. Pa sam imala malo bolove i bila sam po terapijom i onda sam krenula kasno, što čini mi se da nije dobro. Jer primećujem da mi jako prija, ali sada sam već 9. mesec i onda je to prilično teško, beba postaje velika i onda se vežbe teže rade. Prve 2 nedelje je bilo super jer tačno se osjeti koliko se jačaju mišići koji su nam jako potrebni za stajanje samo, nešto drugo u toku dana. Posebnu pomoć budućim mamama, ali i tatama, pruža knjiga Od zdravih roditelja do zdravog potomstva, u kojoj su obrađene sve teme koje se praktično obrađuju u školi roditeljstva. Karakteristika ove naše knjige je u tome što knjigu delimo, znači besplatna je i ovo je drugo izdanje po 6.500, znači upravo onoliko koliko mi imamo godišnje porođaje, toliko knjiga u tiražu. Na zahtev roditelja koji su pohađali školu za roditeljstvo, sredinom decembra 2007. godine počelo je sa radom Razvojno savjetovalište. Moje ime je Slobodan Jerinić, došao sam na predavanje sa suprugom da saznam nešto novo vezano za vaspitanje, odgajanje i vezano za naše dete. Razvojno savjetovalište je predviđeno da pomogne mladim roditeljima, što podrazumeva dakle, i majke i očeve, dakle partnere, koji imaju decu stariju od 6 meseci. Dakle, to je period koji se pokazuje u praksi kao problematičan period u smislu da roditelji imaju mnogobrojna pitanja budući da se nalaze u takvoj životnoj fazi gde isprobavaju i uče svoje nove uloge. Ja sam Katarina Tepić, bila sam ovde znači, na psihofizičkim pripremama i školi roditeljstva i evo uspešno znači moja beba sad ima korpus da li gde je to sve prošlo kako treba. Porodila se ovde u Narodnom frontu, zadovoljna sam, sve je prošlo super. Na tim vežbama za trudnice isto to bi preporučila svakome, ne samo to nego i ovu školu, jer ipak živa reč, mislim svi imamo internet i knjige i to
edukujemo se, ali ipak ovde imate razne predavače i onda živa reč, pitate šta vam je jasno. Ja sam sa suprugom ovde dolazila. Moj suprug je prisustvovao porođaju, on sad trenutno ne može da bude s nama ovde, ali eto, pokušat ćemo, pošto ide zima, nadam se da ćemo moći da dolazimo na ova predavanja, koliko budemo mogli. Okupljat ćemo se svakih 15 dana, imat ćemo određene teme i pošto će to biti po principu radionica, onda će se oni opredeliti kada će dolaziti i šta je to što njih interesuje. Kroz ova predavanja i radionice u okviru razvojnog savjetovališta roditelji će dobiti niz odgovora na goruća pitanja. Dakle, to je u prvom redu vaspitanje deteta, dakle šta je ono što je pravilno da uradim u određenom periodu, kako da postupim kada moje dete uradi pa nešto. S druge strane, šta je to normalno kada je u pitanju intelektualni razvoj deteta, emocionalni razvoj deteta, dakle šta je ono što roditelj može da očekuje od svog deteta na određenom uzrastu. S obzirom da nam iskustvo govori da se veliki broj mladih majki jako loše snalazi, da je pogrešno ili loše informisano, pedijatri u razvojnom savjetovalištu bavit će se davanjem savjeta o pravilnoj ishrani, praćenju psihomotornog razvoja i vakcinacijama. Bolje sprečiti nego lečiti. Roditeljstvo svakodnevno nameće pitanja i dileme. Velika je stvar kada znate gde i kome možete da se obratite za savet. Dakle, Centar za edukaciju pacijenata, GAK Narodni front je tu za vas i vašu bebu i nakon porođaja.